i reč bi dao profesoru Zecu. Ma sam sam sebi važniji kad stojim, ovaj. Da. Sam sam sebi nevažan i kad stojim i kad ležim. Ovaj, pa evo, ja neću govoriti o Vučiću. Ja sam čovjek empatičan i prosto i nije mojim godinama ne priliči. To ja ću postaviti jedna druga pitanja koja su možda važnija za nas. Pa da mi pokušamo svi razmišljati kako to da nas uvek tako nešto zapadne kreativno i destruktivno kao što su naše vođe. Zašto se to nama dešava? Ja. Mislim da je to važnije pitanje, jer prosto mi ne razumevamo situaciju u kojoj smo se našli. Mi iz Srbije, ili stanovništvo Srbije, nama je prošlost lepša što je dalja. Znači, to je naša nacionalna osobina. A onda je ovaj naš tekući vođa, koji genijalno to sve radi, jel? On kaže, budućnost je lepša također što je dalja. I on prosto strašno to umešno radi. Ja sam jednom rekao na televiziji, pa ću sad to dopričati, mada sam se ujeo za jezik, i to je izjava moja, kao bila izjava 2018. godine. Sjećate se kako izgleda trka pasa? Steraju pse kao i konje u boksove, pa onda ima žica jedna i puste električnog zeca. I oni svi jure zeca, ali nikad tog zeca ne mogu stići. E, Vučić, ovo što nama radi, on nama izmiče budućnost. Tama kad dođe 2016. kaže, bit će 2020. Kad dođe 2020. bit će 2050. Ne postoje to. I to je jedan strašno efikasan način upravljanja masom. I to je nešto što on izgleda baš umešno radi. A umešno radi, zašto u ovom prostoru, zašto se to dešava? Zašto mi imamo takve vođe kao što imamo? On je jedan raskošan primjerak, ali i drugi su slični. E, to su pitanja na koje bi ja želeo ovde da skrenem pažnju, da to nije sve od juče i da to nije sve slučajno i da to nije eksces, već da to postaje pravilo. Pa vi kad uzmete samo ove naše novovekovne vođe, od Karađorđa do Vučića, je li tako, ja i ne znam da je iko pretreo živ. Koštunica se na vreme povukao, ali to nije bilo značajno. Tadić je bio u emocionalnim fantazijama, manje više ostali su stradali. Znate, kad vidite Karađorđe, pa Miloša proterali, pa Aleksandar Karađorđević, pa Mihajlo Obrenović, pa kralj Milan, njega samo što nismo tukli, pa ovoga smo ubili, pa ovoga su drugi ubili Aleksandra, pa ovoga je, i tako dalje. Zašto se to nama dešava? I zašto mi zaista posle tih 200 godina ove novovekovne srpske države nismo napravili državu? Znači, mi smo jedini narod na Balkanu koji sad nema državu. Zašto se to nama desilo? I zašto mi nismo napravili nešto što se zove efikasan ekonomski sistem? To su pitanja o kojima svaki građanin treba razmišljati i da mi pokušavamo, što kažu, iz baze naroda izvući bar neka saznanja zašto se to nama dešava. Nije to elementarna nepogoda. Mi je pokušavamo prikazati, pa pripisujući ove osobine nadnaravne i tako dalje svim našim vođama, mi pokušavamo verovatno sebe opravdati zašto se nama baš desilo. Zašto se nije desilo drugim? Razumete? Ovaj. Pa neću sad da idem duboko u prošlost, ne bi se znao vratiti, jel tako? Neću da idem duboko u budućnost, neću je doživeti, da samo se ostvarim na ovo gde mi sad živimo. Mi, znači, ovde imamo jednu dilemu koja postoji kod naših studenta. Ja sam sad sreo neke studente tu filozofskog fakulteta koji su pravi komunisti. Ja pitam, hoćete vi da idete na ovu tribinu, dolazi Kusoj Repatoj, staroj, mladoj, vamo tamo, kaže, mi smo marksizam 21. veka. I takvi ima mnogo. Znači, zašto je kod nas autentično komunizam napravljen? Kod nas i Rusa, mi smo to i hteli. Mi smo hteli komunističko društvo. Mi smo se borili za to, ljudi su ginuli. Mi sad kad treba da se vratimo, mi ne znamo gde ćemo se vratiti. Česi znaju gde će se vratiti, Poljaci znaju, ovi drugi znaju, mi ne znamo gde ćemo se vratiti. Manje više ne znamo.
u to građansko društvo koje je postoji u rudimentima, to je razvaljeno, ne postoji ni sećanje i tako dalje. To su ti problemi. Znači, zašto ne možemo napraviti državu, pogotovo ne pravnu i ne demokratsku, nismo je nikad imali, i ne možemo napraviti ekonomiju efikasnu. Ne možemo napraviti zato što su to spojene posude. Što pravna država podrazumeva da ekonomija bude efikasna i da ima višak, da ima šta deliti. Revolucionarna država podrazumeva da ja delim supstancu, da ja otmem od nekoga i da to rešavam. I onda se čudimo što sad Vučić otme penziju, recimo od mene, koji sam siroti i ubogi profesor, a da nekom svome. Zašto on sada svima daje po 6.000? Zašto on državni budžet tretira kao svoj lični džeparac? Zašto većina ljudi to podržava? To su problemi o kojima treba razmišljati. Nekoliko samo stvari da se setimo. Veliki broj, verovatno i vas ovde koji sedi, i veliki broj i stariji i mlađi građana misle da je komunizam bio bolji. To je jedno mišljenje koje postoje. I mnogima se to činilo da je bio bolji i tako dalje. I da je to tako propao zbog toga što je ljudska priroda takva kakva jeste, da su neki drugi izdali ideju, da je ovo, da je ono i tako dalje. Mali broj ljudi ovde je shvatio da smo mi napravili sistem koji smo sami hteli, koji nije bio ekonomski održiv. Nije bio ekonomski održiv. Nezavisno od toga da li su na njegovom čelu bili dobri ili loši ljudi. Vidite, sve naše vođe tvrde da su oni visoko moralne osobe. Ovo što ja mislim da treba u društvu da se napravi sistem gde čovjek sa svim svojim slabostima na čelu države, na čelu vlade, ne može da razvali sistem. Zato se ovde vlada personalno, ne institucionalno. Vučić kaže ja sam skroman. Slobo kaže ja sam najveći Srbin, ja najviše volim Srbi. I svi nešto kažu, a sve se desi suprotno, razumete? To pitanje je pitanje ključno za mene i nažalost ni naše škole ni naša javnost nije to pitanje razaznala. Mi se sećamo, u koji smo stariji, komunizma sa različitim osjećanjima, ali objektivno ono što je njegova generalna karakteristika. On je imao svu moć ovoga sveta, policiju, udbu, vojsku, ideologiju, sve zgodne međunarodne okolnosti. Ne je moguć bio samoupravni socijalizam kao jedna varijanta između istoka i zapada, pa nije uspio. On se raspao. Zašto se raspao? Zato što je napravljen model ekonomski koji ne može da proizvede nešto što se zove višak, a taj višak se zove akumulacija, dobit, profit. Nije uspio da proizvede. Od 45. do 52. godine mi smo napravili sistem koji je bio pod uticajem Sovjetskog saveza, gde partija i Tito odlučuje o investicijama kao i sad Vučić. On kaže ja pravim put, pa nema veze, jer će neko da ide tuda. Znači, to je takav model, sa velikom moć, armija, vojska, sve. I videlo se da to, pored početi rezultate, uvijek postoje. Vi uvijek posle rata imate rezultate neke. Obnovi stanovništva, pošto se ljudi zažele emocionalni fantazija, pa se oni što pobiju ratu prave u miru. Pa ono što se, lakše je kuću napraviti kad se razruši nego tri nove. Znate, to je kometabolizam društva. Vi stignete do jedne tačke i ne možete dalje. Recimo, ako imate dobar metabolizam, vi nikako ne možete nagurati na 120 kila. Već već zadržavate oko 80, 90, 100, evo ja sam tu blizu. Ili kad hoćete da smršate, ubište se smršate do 70 kila, ne može ni zbrdo. E tako i društvo, ono ima neke misteriozne stvari, da sad ne ulazim u te detalje, zašto ne može da iskoči? E, to društvo nije moglo da formira dovoljno sredstava za investicije. Ono se podupiralo bespovratno pomoći ratnim reparacijama, i onda je nastupio obrt. Onda smo mi smislili nešto što niko nije smislio, to je socijalističko samoupravljanje koje je u svesti mnogi jedan poredak dobar. Većina ljudi će reći to je imalo smisla, to je jedna socijalna ideja, to je ideja pravednosti, jednakosti, ovoga, onoga i tako dalje. I baš smo mi natrapali na to. Kako drugi ne nađoše da to naprave? Baš mi nađošemo. Taj sistem je počeo da funkcioniše, ali on ima bazični problem. Sistem kolektivnog vlasništva, gde mi treba da odlučimo
da li smo za platu ili smo za akumulaciju. Razumno je da se mi opredelimo na kratak rok za platu. Razumno. Pa kaže Biblija, mili Bože, daj nam naš hleb nasušni danas, a ne za 3 dana, ne za 30 godina. Razumete? Prosto je to tako. I sistem je počeo da kolabira već 50. godina. Opet ga je spasio. Svađa sa Rusima i otvaranje prema Amerikancima. Nikada u ovoj zemlji nije niko do kraja došao do podataka sa koliko je novca podržana alternativa Titova. Svi misle da je Tito genij u smislu da je ex nihilo napravio stvar. Nesumnjivo je bio mudri od ovih svojih naslednika i bio je mudar zbog jedne stvari. Zašto Tito nije imao imovinu? On je znao da je napravio društvo gde ne može ništa naslediti, da će ovi oteti. Džabe onda ima kuće. On je napravio model da se uselio tuđu kuću. On kaže, mili Bože, daj mi dok sam ja živ. Kad ja umrem, to sve jedno je imao, ja ne imao. Mislite da se ovde da on pokazuje vlasnički list. Ma kakav vlasnički list? Ja sam, govoreći na jednom skupu, kad je počela tranzicija, pošto je bio jedan novinar koji mene ranije nešto napadao i tako dalje, da sam liberal, da sam građanska desnica, poznati je novinar, sad neću da ga pominjam, a mogu ako me neko pita i reći ko je to. I pazite, sad i ko je. Ma važan je novinar u Novostima, Sablja Britka. I sad sedi on na kolegijumu i promenila se prilike, ja tam došao nešto da pametujemo o tranziciji i tako dalje. I ja sad kažem, ljudi, jeste vi svjesni kako je ovo spostavljeno? Evo, ja imam moje zemljake. 5. Krajiška, 6. Lička. Oni kad su došli u Beograd, oni su svi naseljeni od Kalemegdana do Savezne skupštine. Ja sam pitao, zašto ste ljudi tu? Pa kaže, mi smo udri i Kalemegdan i odmah se useljavaj. Ovaj o kome je reč, on je stanao ugao Knez Mihajlove iz Majovine. Taj je stanao. A kaže ja, dobro ljudi, kako niste na Dedinju? Mislim, to je bolje. Makar je Crnogorci su išli pravac Petlo, Brdo, Resnik i to. Ja, kaže, nisam ni znao da ima takvi kuća tamo, ali mi smo gradska raja, nećemo mi da idemo u selo i tako. I sad ja kažem, ljudi, jel vi jeste svesni da u tom velikom stanu generalskom ima automat, mašingevern, na kome piše Tito Savi. Ne treba njemu gruntovni list, ne treba njemu katastar, ne treba mu papiri. Dok je Tita i dok je automata, on je tu. I to je model koji je tim mehanizmom uspostavljen. Došla je 57. godina, sistem se, 50 godina je samoupravni sistem transformisan. Transformisan. I na kraju je propao. Što si više reformisao ga, sve je bilo gore. Zato što si ti teo u tom kontekstu da napraviš efikasan sistem, gde to nije moguće. Kako se držao? Držao se spoljno pomoć do 60. godine. Čim je Hruščov došao u Beograd, Tito više nije bio toliko značajan. Pokret nesvrstani je smišljen na zapadu, nismo mi to smislili. Što ga sad nema? Pa zato što je trebalo od Rusa oteti Indiju, Indokinu, Vijetnam, Kambođu, Egipat. To je sve ruski uticaj. Amerika jača, preko Tita je napravljen treći svet da se malo olabavi to, razumete? Jer ne može onaj sada iz Vijetnama da kaže ja sam sad američki čovjek. Ali mi smo, ja sam uveren da je to tačno. Dolazi 60. godina. Šta se pokazuje? Da ima viška stanovništva. Jer stanovništvo se reprodukuje po jednom emocionalnom obrazcu. A robe, one zahtevaju troškove, znoj, suze, deca se prave sa radošću. I odjednom je disbalans. Dolaze ljudi, dolazi baby generacija, nema posla. Zašto mi ulazimo u reformu 65. godine? Pa zato što imamo sistem koji ne može zaposliti svoje građane. Tito je genijalan. On je smislio, ovi će rondati, kao i ovi sa što bi šetao. Ma najbolje da ja njih izvezem. Ja ću njima dati pasoš, pa nek idu tamo kod Nemca. Kod Nemca je bilo zgodno, jer je tad trebalo mi mehaničara dualnog obrazovanja. Tad mu je to trebalo. I ljudi su otišli da se vrate. Nisu se nikad vratili. Retko je se ko vratio. Sad je već treća generacija naših emigranata u Nemačkoj i tako da je to.
Ali šta? Oni su otišli da zarade, da ožene se, da kupe traktor, da naprave hiljade kuća oko Požarevca, Valjeva, Kokinog Broda, pitaj Boga gde, i stiže novac. Kad su oni otišli 65. godine, sistem se stabilizovao. Znači, on ima deficit platnog bilansa i deficit svih nacionalnih računa. To ima već 10. godina. Pokazuje se da ne. 71. godine već padaju doznake. Zašto? Pa ljudi su već tamo otišli, momci su 18 godina, došlo vreme da se ljubav proba, 28 godina. Oni se počeli da se žene, počeli decu dobijati u Nemačkoj, ne šalju više toliko. I ovi umiru, prirodno je što su ostali, što dobijaju milostinju. I kriza nastupa 71. godine. Nisu tada džaba doneli amandmani Srbi i Hrvati, Karađorđevo, Jugoslavija, raspad i tako dalje. Para nema. Nema para da se spolja financira jedan neodrživ sistem. Šta se onda dešava? Gde je druga Titova genijalnost? Pa on počinje strahovito brzo da se zadužuje. Javni dug o kome mi sad govorimo, on je eskalirao od 71. do 80. To je dostigao maksimum, i tako da je to sad tehnički detalj. Prohozi kaže, daj da financiram da umrem časno, i zato on časno i umro. Prosto je on bio žiran tog sistema. I geostrateška stvar. 80. godine desi se to što se desilo. Pukao je sistem, nema kafe, nema benzina, nema ovoga, nema para. Počinje da se štampaju novac, da doguramo do 70% dnevno i da se raspadne sve u krvi 90. godine. Taj eksperiment pravljenja sistema koji ne može da produkuje višak, gde je ključna raspodela, nije mogao biti održiv. Ti si napravio invalidnu stvar. U nju si se zaljubio i ta ljubav traje još i danas. O tome treba razmišljati. To je naš problem, da ne možemo da izađemo iz matrice, ni naše vođe, ni mi. Dolazi tranzicija. Zakasnena tranzicija, 90. 2000. godine. Mi pokušamo opet nešto što je nemoguće. Mi pokušamo očuvati socijalizam kroz radničko samoupravljanje i radničko akcionarstvo. Tu se lomi Milošević i ovi drugi. Ljudi dobijaju džaba akcije pod firmom da je to dobro. Jedino su te dve države, mi i Rusi, išli na besplatnu podelu akcija. Što ima hiljadu argumenta, što je narod prihvatio, kaže to je naše i tako, sve je to u redu. Šta se završilo kod nas i Rusa? Pa to je došlo u ruke tajkuna. Bilo domaći, bilo strani. Rusija je podelila svu svoju društvenu imovinu, ovaj na vaučere, i sad imam te 200 tajkuna koji vladaju celom Rusijom. Neko proda za pivo, neko proda za pile pečeno i tako dalje. To se desilo. Znači, mi smo pokušali kroz tranziciju da uradimo nešto što se nije moglo uraditi. Posle je došla 2000. godina i došao je problem da imamo takozvanu investičnu privatizaciju sa svim njenim slabostima i tako dalje. I sad se mi čudimo. Zašto sad opet nema akumulacije? Sad imamo privatno svojinski sistem. Sad imamo sistem zasnovan na pojedinačnom interesu kao i Nemačkoj. Šta mislite da se ne kreira? Pa kreira se akumulacija, ali ona odlazi tajnim i javnim kanalima u privatnom vlasništvu i inostranstvu. Gde je ta akumulacija? Zašto je sve na Kipru? Zašto je sve u Belgiji? Zašto je sve u Holandiji? Zašto je u Lihtenštajnu? Pa ti koji vode ovu zemlju, oni znaju da to ne može dugo da se održi. Oni višak nose napolje, i mi, i Rusi, i Kinezi. A onda se taj višak pod firmom stranog kapitala vraća ovde, jer je zaštićen međunarodnim ugovorima, arbitražama i tako dalje, i tako dalje. Znači, mi smo napravili sistem. To se nama desilo. Koji jedno priča, a drugo se radi. I problem je, znači, što smo mi sada ovde, ove večeri, dva nerešiva pitanja. Zašto nemamo pravnu i demokratsku državu i zašto nemamo efikasnu ekonomiju? I zašto je glavna poruka svih koji pretenduju na vlast, ja ću dati. Ne kaže se od koga ćeš uzeti. Ovde se otima međusobno i otima se od budućnosti. Javni dug je zaduživanje kroz budućnost. To se dešava. I ljudi slušaju otvoreni oči. Ja gledam kako ovi kad izađe za autobusa, oni su zaneseni. Vučić kaže, bit će. Oni su naši građani. Naše škole su bile dužne da i nauče nečemu, da ne može se ex nihilo. Kako ljudi veruju? Alhemija.
500 godina Njutn traži da se napravi zlato iz olova. Njutn, Isak Njutn, time se bavio. Pa nije našo. A mi verujemo da će Vučić naći, on nas uvera. I ja pomalo verujem. Još samo ne. Znači, mi svi slušamo. Strane investicije. Ovi ljudi bolje to znaju od mene. Ne može se jedna zemlja napraviti s polja. Zemlja se može napraviti iznutra i se ne može napraviti. Mi ovo resursa što imamo, znači mi imamo sistem koji ne optimizira upotrebu resursa. Ni prirodni, ni ljudski. Zašto? Pa zato što nemamo organizaciju, što nemamo državu, što nemamo ambijent u kome se nešto može napraviti, u kome ima nešto smisla. Sad je opasna situacija, sad veliki broj mladih ljudi uopšte ne veruje da je išta moguće. Zato njih i nema. Oni misle da se spasa odlaskom, hoće jedno 5%. Zapad kaže, a ko mi treba? Ti mi trebaju, ostali mi ne trebaju uopšte. Ostali će biti vraćeni. Ovi što sad idu dovoze kamione po Americi za 5 godina, nema, roboti će voziti kamione. Neće oni dugo to vozati. Znači, ovde se postavljaju kapitalna, po meni, pitanja opstanka jedne nacije. Toga ljudi nisu svesni. Toga nije svesna naša elita. Ja mislim da je to problem. Zato sam ja hteo da vam na to govorim. Da se mi svi zamislimo. Zašto mi Srbi? Pojedinačno smo svi isti. Pojedinačno. Zašto smo kao sistem neefikasni? Zašto mi imamo Teslu, Pupina, Đokovića recimo? A zašto nemamo Zvezdu? Zašto Zvezda ispada, a Đoković na vrhu sveta? Zato što je Zvezda sistem, a Đoković je individualan. On je ono ko Musa i Marko. On je prosto ga dao Bog i on lično radi. Tesla nije čovjek sistema. Razumijete? Mi nemamo tim, ni zašto. Mi nemamo nikakav dogovor, mi nemamo nikakvu organizaciju. To je naš problem. Zašto Volkswagen, koji je težak 1100 kila, ide 10 godina, a zastava ne može, moraš da je guraš već druge godine, ako nije neki miting. Razumijete? Zašto? Isti troškovi, isti broj ljudi, isto, a ne ide. Troši 15 litara, često se kvari, ovo ide ko ludo. Sistem. Zašto Rimska legija osvojila je čita svet? Inače, svaki German jači od Rimljana, ako ga slučajno ulovi samog. Ali u sistemu legije, ovi su stigli dokle su stigli, do Britanske ostrava. To je nešto što je važno, o čemu svako od nas treba razmišljati, da potpomogne da li postoji sistem, ne. Da se vrati na ove investicije. I sad u nas ubeđuje. Ubeđuje nas da postoji empatija. I veruju ljudi. Da nema, kaže, teta Angela, ona pre svako spavanje kaže, šta rade ovi Srbi? Šta sanja Aleksandar? I veliki ljudi, broj ljudi to veruje. Ja, recu, meni baš tako čudno, mislim da ona baš ni ne misli tako. Drugo, on ne shvata. Ako je to tako dobro, pa što drugi ne rade? Što niko ne daje ovo što on daje? Baš niko. Ima okolo ovi poneki pokušavali, to su ovi naši siromasci, koji isto... Znači, ti kažeš, ja ću privući jeftinim radom. Pa kako ćeš privući kad nema naroda? Kako može neko ko vodi državu da kaže, ja ću konkurisati, dovedem brata iz Turske? Nisam ja, mislim, protiv islama, daleko od toga. Ali Turska je država koja ima 60-70 miliona stanovnika. Prosečna starost Turaka i Turkinja je 27-8 godina. Nas ima 45 miliona, prosečna starost 45 godina. 44, koliko već. Mi, brate, nemamo mladi ljudi, ni devojaka, ni za uždodbu, ni žene, ni za emocionalne fantazije, kamo da sede tamo bez veze. Razumete? I on sad kaže, svima, a ovi ga pujdaju. Znate, ono, ko kad dođete u kafani, pa te neko podgovara nešto. Sad vi zamislite, evo, zamislite situaciju ovo što on radi, da prestaje metaforično. Vi napravite bazen. To je investicioni ambijent. I sad dolaze ovi strani investitori. Jer nema ulaznice. Je li tako? Džabe ulaziš da se kupaš. Država platila vodu, struju, suncobrane, palma. Ne mislim ovaj palma, nego palma. Ne mislim to. I sad ti ulaziš tu,
Ulaziš ti tu, znači da ne platiš ni zemlju, ni vodu, ni struju, infrastrukture, tako, to je baze. E onda stoji Vučić i kaže, evo još i za sladoled. Ovi kažu, pa daj, ali ovi kažu drugi, ali oni ne dolazi mnogo. O, kaže, ako lizem to, možda ima gljivica, ovo kako se kupam, dobit ću češu, dobit ću nešto bez veze. Kako je moguće da je to tako? I on ubeđuje i nas i njih da je to moguće. Pa kako je moguće, bre? Kako je moguće? E to on radi. I to mi svi se nadamo da će on nešto dati, zato se ja šalim sa tom Kutočom. Ne, ja ću ovde prekriti ovaj ognjeni strog, kako on ovo ispričao. Ja moram da se povučem bez gubitaka ovaj. Šalim se, razmišljajte malo o tome. Nije problem on. Problem je zašto na ovoj njivi srpskoj to niče. Zašto postoji pesma Ja bosiljak sadi, meni pelen niče. Hvala.